Ti koristnik usluga. Ja mogu, ja sam korisnik usluga samo seksa, a da budem sa takvom devojkom, ja to ne mogu sebi dozvoliti. Kako možeš da platiš nešto znaš zašto, to što koristiš? Kako možeš tako da pričaš kad je prvi tvoj snimak bio zadovoljavanja ispod pokrivača ovde u Zadruzi broj 5 sa Mijom Jovanović? Kako sam ja znao? Drkala ti je Đokicu. Pa kakve to ima veze? Pa kakve to veze ima? Kao što si ti pušila kučić. A što ti vređa ženi? Kao što si ti drkala Janić na početku. Pa dobićeš batira. A što ti vređa ženi? Pa što da ne? Ja dobijem batira. Na koji način? Mrzi ženi. A što vređaš na ženi? Mrzi ženi. Ja makro nema. A mi ću što kad guraš? Ne, ovako sam samo. A to je jako ružno. Što je ružno? Ali onda ti što kre glumiš žrtvu žena. Kako je raz pojena? Vi ste navikli da piše u kolama, ja sam ovako nogu stavim. Evo ja se sa Sanjom posvađam, sva što jedna drugoj kažemo. Ali sam ti kad to uradila? Ti si ovdje nebitna, ti si ovdje retro budaletina. Kapiraš, ti si teška budaletina. Sela bi spred mene na mesto, pa šta da radim ti? Znaš zašto imaš kontraci? Zato što sam još 8. 9. septembra rekla da si biseksualac, da ti je jebo Nemanja Danilović. Pa si onda našao izgovor da mi govoriš da sam prostituta. Devojko, mene u Beogradu zna jedno... Pa guzili su te svi jer si biseksualac. 80% naše generacije, svi znaju ko je Stefan Mihić, znaš. Da, sad mi znaju ko je Hičmi i Kraki. Koji ste svi voljeli da budu. Stefan Mihić prostitutki koje sam ja prvi put ovdje upoznao s takim devojkama ne sedim i na piću. Ja prostitutka nisam. Ali sad čekaj, mogu te nešto pitat. Mogu te pitat nešto. Siliconi, vi se ponosite tim. Evo, ali vidi. Vama je to ponos. Ne kapiram pojem. Ti si sisao ove silikone tamo upatilo. Niko od nas nije cječka. Ja samo ovdje moram da budem s vama. Ali vidi, evo od nas niko nije cječka. A šta tebe to ugrožava? Ja s vama nigde ne bi bio. A šta tebe to ugrožava? Ali vidi, mi smo različita sfera, intelektualna. Pa ti imam poruke, gde me ti zoveš da pijem s tobom, ja ti kažem neću, ne želim i 13 poruka na otvorim. Ja sam mislio da možda znaš da sam tebe to ugrožava, Miću. Ali ja sam odmah znala da ti ne vrediš. Donosio mi sok u karantinu. Zato sam ti ispalila. Ako sam mi na vrata Bože zacu. Ja, stvarno zanima, da li vi stvarno mislite za sebe? Pa što spališ kada jem? Ja se služam. Imam 13 otvorim poruku. Ja sam mama, mene sramota sada sedim s vama. U svojom svijetu si me zva, ja rekla, ja se ne družim sa svakim. Ja tebe u životu nisam. A šta mi sramota da mi sisaš ove silikone? Ja te odmah pomognem, zašto sam uključavao mi u sobu. Tamara, molim te, objavi poruke, pošalji na ping.rs. Smešna si mi, majke mi si mi smeš. I molim te, uslikaj kako imam 13 otvorenih poruka od njega, jer me smarao i uznemiravao. Jesi prijatelj kući. To znači sam prijatelj kući. Pomagao ljudima da uključavaju, zaključavaju, po šta treba da se pomogne, tu sam bio, razumeš? Tu su ljudima otvarao vrata. Kapiram. Meni je otvarao vrata. Svakih 5 minuta vratar. Pitao ih da li nešto treba. Svakih 5 minut mi otvarao vrata. Kucao mi na vrata. Ja nisam htjela da blejim. Kao što tebi bit onaj... Kako što si mi tražila? Da, tražilo da brijač. Da si mi brijač. Tako. To sam ti isto. I šta još? Eto još. Šta god trebao, ja sam bio tu da pomognem ljudima, znaš. Joj, ne mogu ove život. Znači se stvarno da učinu. A znaš ti zašto ti to pomagao? Ti si tako benega. Znaš ti koji sam ja karakter? Ti si čovjek i sve ono što sam rekla na početku tebi. Još 100 takvih devaka, ja ne bi nikad bio s vama. Nikad, makar mi ocekli on penis, nikad ne bi bio. Mogu da imam seks, ali da budem sa vama. Ja sam debio u spoljnom svijetu, lepo napisala, ne družim se sa svakim. Ne bi nikad, znači, meni je sramota da sedim sa vama. Devojke, silikonjare. Pa ti si sisao ove silikone, jebote. Ponosite se zato što ste bile sa ljudima od 60 i plus godina. Ja sa vama, i vama je to i. Prije bi bila sa muškarcom sa 60 godina nego sa tobom. Odlično. On je pravi muškarac. Ja vam kažem samo iskreno kako mišljenje ima. Džukala kao ti. Imamo emisiju sad na radiju u sredu, pa ću vam kažem iskreno, imamo sportsku rubliku, Mihićeva rubrika, ženski futbalski tim, ženska reprezentacija, da razgraničimo da ljudi u svijet kod nas ovdje sve znaju šta to generalno znači. Pa ti si zato ovdje da se kačiš. E šta bi on bez nas? Pa ja sam do 7. septembra izjavila da si ti biseksualac za te jebo Nemanja Danilović ovdje prerazumno tužio, ja sam prostuta. I to ti se smijala, i to ti se smijala cijela nacija. Ušao Đedović, rekao ti je ti se smeju svi. Ne, Đedović je rekao da ovaj to negira, onda mi Nemanja snimio video poruku, tako da Đedović unao lažnu informaciju. A, Đedović slaža, a? Ispalo je tako, zato što mi je Nemanja čestitao novu godinu i mama mi je rekla da mi... Uskoro ćeš ti lepo napolje da uradiš nove silikone, ali ti nisu dobri, tek ti dobri nisu, ne pašu ti, malo imaš prevelika usta. A ne, usta ću ostaviti. Topfi.
Ugrati još veća, budeš ko žaba. Ko sve ko žabica, da budeš ko žaba. Molim te, veća malo usta da staviš. Pa hoću. Da ti budu veća usta od sisa. I pošto ti glava... A ti malo smanji analni otvor, pošto ti rašepljem previše. Da, to mogu da potvrdim. Proporcija jednaka sa sisama, a skraćena si metra na deseci. Da, da si mi rekla da ti je traže, guraj mi prst, guraj mi prst. Da, da. Kako da ne? Traže mi je. Pa to ima klip da ti vičeš, guraj mi prst, Denis, guraj mi prst, Denis. Da, nemoj to, on to želi, nemoj to. I čuje se. Kako da ne? Za mene zna cijel Beograd, možda pričati kad si se nadao. Na ovo što si mi gurao, bit će ti nabijena usta. Šta sam ti gurao? Na što će ti raditi? Silovat će ti sa štanglama? Silovat će me. Da. Sa štanglama će mi silovat. A ja ću ti gasiti cigare u oči. Nemoj sad. Što si ti prostitutka mi, ti ćeš meni. Pa to bi tebi rekao 15 ili si prostitutka. Ne, samo sam ti ovako poslao ovako, pošto si stala na mene na nepropisnu. Ti je dobro. Samo sam ti ovako pokazao. Imaš malo parfema da se osvežiš. Da. Razumeš? Pa vidjet ćeš mi ih ići. E, zažalit ćete što ste me upoznali, verujem. Zažalit ćete što ste me upoznali, a ne posle sadrke, nego za vreme zadrke. Jer samo ću svima da pričam šta radite, čime se bavite. A vi mene tužite na sutra. Ajde priča. A da ti nisi rekao da ja ne padam u taj tim. Ti morala tužiš jedno 25 ljudi zadrke. Ne, nego tebi i Dalilu samo. Mene samo i Dalilu. Ali neće tužiti Dalilu. A mora mi tužiš sve novinare u Beogradu, pošto piše po novinama. Ne pišu nijedne novine. Nijedne novine? Neće tužiš novine. Novine nijedne to ne pišu. E, baš pišu istine u svim novinama. Uzmite Sanja Grujić na Google, da vidite šta piše o njoj. Gde je radila? Austrija, Švajcarska. U Švajcarskoj nikad nisam radila. A gde si bila hapšena? Koje zemlje? Nikad, nigde. Nikad? Da. Eto i to ćeš da dokažeš. To si zaboravila, jel' nisi bila hapšena, jel'? Nikad nisam hapšena. Nikad nisi bila. Pa on nema pojma, on misli za mene da sam prostitutka pošto imam OnlyFans. Vidiš da nema tri čiste u glavi. Ajmo, ne možemo više da mu dajemo na kazu. Neko ostane sam grošan. Što ulazite u frugu kad ste slabije, a? Pa nismo, nego ti, šta bi ti bez nas? Bićete mi gošću na radiju u sredu, samo vam kažem. Ne, ja ću da bude gošća. Samo Filipo, samo Filipo i ša, tebi nikada. U mojoj rubrici hoćete. Imamo svi zajedničku sliku. Pa ti bi to volio. Ja znam samo da u spoljnom svetu ne bi...